Pozdrav ljudi, evo opet situacija sa sinom. Jučer ne znam šta je nešto bilo, opet se posvađao sa svojom sestrom, onaj standard. I sad ja došla u sobu, rekao, ajde djeco, sad je dosta, ti ideš u jednu sobu, ti ideš u drugu sobu. I veli meni sin, ne, ja ću ostati ovdje i zatvori mi vrata pred nosom. A ja više uopće ne ulazim u nikakve diskusije sa njim. Dobro, rekao, sam jednom otvorila vrata, rekao, ok, rekao, tako kako ti prema meni, tako i ja prema tebi. Ma nije prošlo 20 minuta, taman stiglo večer i sad on došao kod mene, mama, jel nam možeš večeras napraviti picu? I ja onako mu pred nosom rekao ne i zatvori mu vrata. Njegova faca je bila senzacionalna, ali poslije kad se situacija smirila, sjela sam s njim i rekla sam mu, sine, kako ti meni, tako ja tebi. Ti dobar prema meni, ja još bolja prema tebi. Znači, postavite granice i život će vam biti puno lakši. Prestanite s djecom diskutirati, to vam samo napravi još više probleme nego što vam pomogne. Uživajte, ćao!